Zovu je rakija, slivova rakija, rakija od sliv. Ta je najbolja, najštimanija. Još joj znaju tepati i žujica, po njenoj žučkastoj boji. Bijele rakije nisu bile na cijeni. Mučenica, je li ovaj naziv dobila što one koji malo više popiju muči, ili što treba dosta truda i muke da bi se dobila dobra rakija, možda i po tome što šljiva do kapljice prolazi kroz muke, ko će to znati, ma nije ni važno. Važno je da kuća ima rakije, da se ima za promijenit paru, kako se to lijepo kaže, za masirat iznutra, rijeđe izvana, da se ima koja boca za, ne daj Bože, doktora ili suca ili advokata, za dite u školi protisnut, a valja prištedjeti, bocun rakije more biti za dobit posaln i takve stvarčice koje se čovjeku u životu događaju. Nisu rijetki ni oni koji su bačvicu ili bocun tvrdo začepili, dapače zapečatili i s njom čekali udaju kćeri ili ženitbu sina. Ako je duga nije popila ili nije potajice na slamku popijena, dočekala bi taj sretan trenutak. A i u najtužnijim trenucima rakija je valjala, jer kakova bi to čuvarina bila ako ne bi bilo kaj žmulj rakije. Od rođenja do smrti rakija prati život gaćana. Ona im je u mentalitetu i njihovoj osobnosti. A ne mora biti samo slivova, može biti rušvova od kruške tepke, može biti drenjulova od rijenka, borova od ploda borovice. Na nižoj je ljestvici rakija od ciburak ranih šljiva i belic rane bijele šljive. Ali ako nema bolje, dobra je i takva. Znao je tko peći rakiju i od murve, duda, čak i od meda. Patvorenih rakija nekada nije bilo jer je šljive bilo dosta i rajala je, a za šećer nije bilo novca. Rakiju su mahom pili muškarci i to iz vinenske čaše, čaše za vino, jer s malom čašicom se može i uvrijediti koga, jer bo ni pol čovika. Žene nisu trebale piti, a ako jesu, onda potajice ili kada su u ženskome društvu. A da bi se rakije imalo tijekom godine, zato se znalo prištedjeti tako da se nije pekla u jesen, nego u proljeće ili čak rano ljeto. A neke sličice tradicijskog posla gaćana oko šljiva i rakije pogledajmo u ovome filmu. Babo, čast je dogodina mi dvije godine. Viš ti čaje toga, na crnu zemlju su legle. Ki će tome doći kraju? Ja ne znam, ja ne znam. Eto tebi pa radi čak god to ćeš. Kako ne, sve će do to blažene ručice pobrat lipo. Ovo je šteta da propada. A Bože, jede. Ti će rakije kaj vode. O, babo moja, o, babo moja. Ki će vome doći kraju? Jadna majka. Dica su šla od nas, a ki će nam pomoć? Vidiš da je cijelo selo prazno, naroda nema nigdi. Ajme, meni, vidi. Neka, nemoj kukati i plakat, bolje pa da moramo, imamo nek da nemamo. Ajme, meni, pa nešto evo, ćemo i prodat dvije godine. Hoćemo ako Bog da, hoćemo. Pa ja ne znam više šta ćemo i kako ćemo. Ja ne znam, to je na crnu zemlju legno. Ja ako dvije godine ostanem živ, Bože jedi, ma pol naroda će proći, moja baba. Ja ne znam. Eto ti pa beri, pa išti koga god znaš. Ja više ne znam, koga naći. Ajo, meri moja baba. E vraga, uvijek kukaš. Aj, ja ne znam. Imaš rakijetine još od prošle Jema godine. Ima, ali vi sav narod berije. E neka, bolje da je ima više. Ajo, meni dobro, babo. Nini, bit će ti vrag, crni kadar si ekto polokat, ne boj se. Kad treba delat, onda si vajk bolestan. Ajo, meni. Znaš ti, babo, ja se sad sitim. Pa zna da je meni Šima ostal dužan, jedno, dvi, tri šikca, ono če je radio, pa mu nije. Pa će doć pomoć. E, pa bi ja onda šal jutra po njega. E, ali ča će on ist, ima li štiča? Ma ima svega u kuvari i na pantu još visidu. Slanine i nogice suve od praseta i svega još ima. Lako je meni za ilo, pogaču ću umisit, imam lipe šenice, sam lila san. I evo ti rane, ne boj se, kad je u kući kruva dosta, nema gladi. E, moja babo, meni nešto nije dobro.
Jesi ti možda zjela rakije malo da popijemo? Pa Bog će nas ako kad berijemo da nemamo rakije malo. Ima vragu, tebi nisi se već tri dana otriznil, čak će ti rakija. Samo da ti je lokat, a delat? Delat niš? Aha, nema to. Ne znam. Znat kad dobiješ još po leđi od mene. Evo vraže stari malo, evo. Nisi je svu polokala, evo ti zerica, na. Evo, zvikni jednu, pa švakše puvat. O Bože, pa neka u godinu. Ajme, meni, malo mi je lakše. Ajme, meni. Nećeš je ve godine pitka i do sada, ja ću je zaključati i pomećat ću je u jame od stožine, tako da je ne moraš lako naći. E, babo moja, ja moram malo prileći, ne mogu ja više, evo, već me sve boli noge, ne. Bože, jedini, ti će vome doći kraju, Bože. Valjavo će nekako, dobro, samo da hoće kakva tičurina sada da zdrma u granu. Pa da, Bože, jezi. Samo ti, zini, man će sliva past u usta. Kako ne? Jesi ti čulo onu peračinu ča je išla kroz selo neki dan, Kako peraj sad u naš grunt, pa za meje, pa za ovo, pa za ono. Neka doće do i oni na svoje. Danja, ki to divani, na jeka, ona je cijelo selo oblajala, hoće i nas, kako ne, evo joj ga. Neće, babo. Neće, ja njoj stuć labrnju, ja je kažem. Jesi li vidil kako nam je najkamen pomaklo iz meje? Ni više tamo kad je bil, nego nema ga više. Šalje Bogu za kurira. Neka, sve će doći na svoje. Valja, nisu si Marija. A uj, faljen budi. Ote. Neka lipo zalegi. Gdje je to, babo? Evo, nam i pomagača. Evo, tule. Boga mi si mi dobro. Dođi mene lijeđa. Daj, ti zalega malo. Da te ne boli čamo. Dobro si došao. Baš jaj, baba, divarimo. Kako ćemo to, evo. Bili mogal ja biti sad na redu za to, sve sirotinje svoje. A evo ja i moj nećak idem gori iz njegovoga šljivara priprema. A pripremi, poberi šljive, pa prvi, kad se skomidu, pa zbi prvi. E pa eto moj švoto, po čim jesu li gori od ozgoro skeleli, pa nizbrdo lagam. Samo budi brzo poberi to iz kom da se skomidu šljive, znaš. Nemoj čekat sad. Ali vidim ja i gostite se ti, baba. Kako ne, ote. Odi kotlar, odi, oprovaj čas. Ajde, neka se tu kosom visi da se kizne na leti na nju. Evo ti je dan žmuljiča. Ja malo samo naj, ja da se ne znaš. Evo ti je dan žmuljiča, si to još lani pekan. Ajde, živi li onda, gazda, Bog te živi. Kako si sačuvala ovo? Lako. Prava gazdarica, vajk ima svega punu kuću. Baba, meni nisi dala. Ti si svoje polokal. Boga mi, drugčije ćemo večeras divati. Lijaka. Dobit ćeš baš ti, dobro. Večeras meni baš tuni kad uješ kući. Ustajala se. Da li čas slušao? Slušat. Daj mi babo, meni jedan. Daj mu jedan. Evo vrag, on i ona, evo mu još pol. Neka, bit će bolja sreća kad se zeru prvije. A bome su legle na zemlji. Letiš. Nećače. Evo mi, sad koda mi dušu izlič. Biće ve godine dicije. Ki će pravit moj tule? Oće. Nećak isto slabo, slabo. Baba ne more bolje. Da, samo vičeš daj na. Natoči meni. Aj ti, babo, ajde. Nise sitil da i ja zeru moram. Ja znam, da se evo čadi vali, da ti piješ. Kuće bomba jedna. Kako sam ti rekao, požuri ili... Evo ona vodi tri ćoška, drži u kući. Pa nek bude i četvrti dana. Prvi si na redu. Sad će te zerka zagriz. Hoću, ama malo. Moja, kako ne. Moja, ne bi. Malo ću pušiti. Lipe, pogače. Gdje je već zaspal neka... Ma znaš, slab sam ti ja, slab sam ti ja u zubi. Zagrizte malo, pogače, zagrizte. Baš je dobra. Ma kako ne? Daj mi malo još u njih da bolje mi projde pogače. Hoću. Hoću, hvala Bogu, evo ima je. Ima. Ima, kako ne. Daj, neće te pušiti. Bil smil jednu još uje.
Bio smio po... E, daj da vati jednu slivu, da bosti da, da se dobra bosti. E, slivi kruva kako, ne? Neka mali popije, neka čače. A će biti noća sprzljavina. E, odo kako. Znaš ti kako je lani bila na peračina kad si ti kod mene pekal rakiju? E. Aha, kako su bili svi ljubovorni, koliko ona kotlo ima. Valja je pokrala pol sela sliv, ovo, ono. Je pa kinje kriv da nema do voćara, pa jel? Je, vidiš moga voćara, to je čudno. Šta ti to baba divali? Ja, vajk ima peračinu. Kako spominješ tu peračinu? Ja, eto nemoj to... meća glas na nas. Ma gdje bi ja dao? Vraga briga, ajte živimo. Znaš šta je selo? Ljubomorno. Ča mi imamo, oni nema do, eto ti. Hvala. Oj, oj, meni majko. To me nešto kolena boli, majko moja. Ko će to nego kotlaru da se mi nešto dogovorimo? Subotu bi ja slive brala pa da ti i tvoj nećak dojdete. Svaka ruka mi je dobro došla, znaš. Dobro, doćemo. Sabraću ja još ljudi da to rešim i onda ćemo to... Kad ja onako porijedim ono oko blaga, ono će doći. Kad rosa projde, evo. Kad rosa projde, da. Ja ću ja nije ujed, uoći malo potrijestin. Aha, dobro, dobro. Mali je tvoj vridan ovaj. Ma je, ajme meni kolega. Dobro. Da li čuje on spiva? Odeš te vi ljudi. Odeš. Ja malo trenu, a cijelo jutro ja i baba oko toga mislimo kako će mamo. Šta ćeš, moraš misliti. Sve je u Boži ruka. Ajme baba, evo mi grš nogu uvaš. Ni vrat ti neće biti. Malo će onda to promaksira. Dobro, ajte Bog. Bog s vami, Bog s vami, Sveta Marija. Baba, hajde kupi to, idemo. A Bog. Ovo je već dosta toga, ajde. Pušti miru da mu ne... Idemo, eto se primiče noć. Treba konak naređivati. Ajde, idem ja malo pa ću ja još lezer. Kako ne, samo da ti je ležati lokat rakije, ne boj se. Treba delat. Treba zaraditi večeru i rakiju. Jesi ljudje pozdravila? Esan. Bože dragi, kako su ve godine slive slatke. Biće jaka rakija, tako je vajt narod divanil. Kad su slive slatke, da je onda rakija jača. Eto ti pa radi šta god znaš. Neka. Bolje da imamo nego da nemamo. Ajme meni, pa to moramo nekome dat ku slivu. Ti će to me moći. Ajde, kako da ne. Široko i dugačko, nemoj se. Ima dana. O Bože, kako slive otpada do ima, kad je onaj vrag moj stari, ovaj klati po selu, kaj kuja peretina mjesto da ove slive pomože mi brat. Bajk sve moram sam, ajoj meni. Čuvala sam ovce i goveda, nema ga vrag mu, cveke izbil, nema. Čuvala sam ovce i goveda, i ljubila ča mi mama ne da, ča mi mama ne da, i ljubila ča mi mama ne da. Kad ja budem gotova, onda će ga vrag donest, ne boj se. Hvaljem Bog, majka. A uvijek hvaljem, budi draga. Ajme, jel ide to mami kako? A ide, čači se. E pa časte se ami, di je najvaš? A vrag zna klati po selu. Ajme, pa griota od Boga da vi to sami berete. Ma znate ča, zvat ću ja ovu dicu okolo po cesti, to se i onako cijeli dan po prašini maže, bolje da je tote s vami. Eto tako, ako ima kakove pogače ili kruva doće, oni samo tako. Ima, spekla sam pogaču, kako oni, ajde Bog ti dao zdravlje. Evo. Ma moja stara sotona ovaj klati nekuda, odne Miladone, draga. Ode ja, brzo ću. Aj draga, ajde. Ovo su
su svađa sam sabrala, nije više bilo. Dost, draga Luce, dost, ajme kako si ti prava, samo još da se u pravu kuću udaš. E, a čuće Bog, bit će. Bog ti dal zdravlja, i pogaču sam ja donesla pa ću lipo dici podili kašnje. Pogača, a stari ima rakije malo. E, ma malo, malo, nemojte puno. Malo, malo, možda i najvrak stari moj dojde dotle, vaj klati po selu. A nemojte se tome previše nadat. Berte, dica draga, berte, bit će pogače, kašnja ime meni, lipa pogača, tepla, ali su lipe slime. Ah. O, Frane, neka cur, neka Janje moja, odi mi pomozi ovu slivu strest, odi kad imaš kale u sebe. Odi. Ajde, majka, noći evo, ćeš ide, ići curama u prelog, ide, noći, majka, ajde, ajde. Ajde. O, dobro je, dobro, sad ćeš ti to lipo zdrmat. Dobro, dobro, ne moraš dalje ići, ne moraš. O, dobro, dragi. Ne, nemoj mi past. A, ne boj se, Kate, niš, neću. O, Frane moj, puno ti hvala. Bog ti dal zdravlje, evo sad moraš zeti škale, sad ja više nemam za trest. Ah, to je Lugarov sin, taj odavna bere kotlarinu. Ne bojte se. Kate! Ajmo mi vidit ima li di slaj slim, a ča misliš? Ajde. Ajde, ma neće te majka, ajde, ne boj se, ajde idem, ajde. Dica, da li čujete kako pogača miriši? A, da. Sa masti. Od kakovoga je brašna? O, crnoga brašna. Pšeničnoga ili raž? Izmišano, izmišano. E, tako najbolje. E. Berte, dico draga, berte. Pogača se ladi, lipa smasti, umišena. Ajme, meni od domaćega brašna. Heli babo, ča će vadica ovde? Ja kako ča će du? Berem sama slive, pa je Luce sabrala. Dobro, dobro. Nemoj ti da se čuje ča da su dica ča gladna, da dici nisi ča dala. Ti znaš da je naša kuća sirotinska. Neka je sirotinska, ali je bogata. Dobro. Ja sam spekla lipu pogaču sa masti dici. Samo čujem da po selu se ča divani, e, bobe ćeš mi pasovat, ja ti kažem. E, vidit ćemo. O, da vidim baba kakove su. Ajme, koliko si le, nisi kadar iz zemlje. E, molim ja da ti meni daš, babo. E, ne boj se, dok si bila Maja, na, na. Da vala si daćeš mi sad. Na, vraže, Leni, na, na. Ka mi gnjile daješ, da ti oči iskopam. Dobre su zate, dobre. A, kako ne? A. Nisi bolje ni za vredil. E, večer. Samo lasaš po selu. Ha, moranja naj kotlara. Aha. Ha, naša sam ja čovika. E, boga mi, pravi kotal, ne zagara. Dobro. Nema mišanja. Dobro. Tako da večera smiješ mišat. Dobro. E, babo moja, babo, ajde ti sada, kad si već tako napravila, odi dici donesi, evo dica su došla, odi i donesi, ajde, ajde. Oću, sad ću ja, evo. O, jadna mi majka, o, da je se Bog smiluje. Oj. Evo dica draga, evo pogače, ajde. Neka vi veći čekajte dok mi manji zamedu. Evo, evo, još dobit ćete svi, evo ima još, ima još, ima još. U rubiću, evo, majka u rubiću ovdje zamotala. Ima, ima. Evo, evo. Jaj, evo, evo tebi, draga moja curca, evo.
Odi, Luce, draga, odi, ti si zaradila, na, ostalo još malo. Hoću, hvala Bogu, kako ne, malo. Ajde, hvala, majka, hvala. Evo za tatu, za Franu, a, lipa pogača, kako ne. Ma baš lipa, kvas vam je dobar. Je. Dalje Bog rod dve godine dobar, kako ne. He, baba moja, evo ti dolazi do kotlari. Evo i svaki čas. Dobro. E, pa počasti. A prije daj ti meni malo zera, to stara rakija. Ovo je stara rakija, zeru sam sakrila od tebe da ti ne poločeš. Boga mi vidit ćemo. Evo ga. A nekaj. Šišni to. Ti držiš tri ćoška. Mario. Uvijek faljem budi, ote ljudi. Bog daj sriću. Evo moga kotlara i sinoca njegovoga, sad će do Joni. Bog daj sriću. I tebi sriću i zdravlje. Ome se daleko čuje. Evo kako, ne? Čije djece nešto kaj zapalil. Odi, provaj. Odi, to još preklanjska ili... E, tako je, to je čas ti pekao. Viča je pravo gazreći, pri tebi niš ne bi bilo. Nije ujelam. Ja sam njoj sve dal u ruke. Ne si počmrkao, aj živili da buna i na godinu i na druge i treće rodili. E, tako, babo moja, eto vidiš kako sve, vidim da ti ja ne valjam. Evo, hvala lipo. Ti ti je napravio sve i sad pazi na to sirotinje zela. Ovo je kaj pri kraju se. Nemoj da selo divani jutra, da prnju pravimo od dvije kuće. E, moja babo. E, gazda, gleda su ti šljive pri kraju, a? E, moj tome, ne znam, evo još ima, ostavio sam za pekmez malo. Aha. Aj, moram i nučićima dati, samo i malo. Imaš li čak kotlove si sabrao? Pa evo, baba vodi piše. A piše? Ja vidim da... Ja verujem u to, neš prevarit volja. Čuj, tvoja zna se koliko uzimljaš pol litre. Dobro. Ja kad ležem, briga me koliko žijem. E. Samo nemoj da mi oko babe kiča dira. Ma, da, ja da, sam zapisao samo. A ja jutra... Dobro. Koliko onda imaš nakon kotu približno? To ja znam, koliko je tvoj kotao? Dosta je veliko. Onda će biti možda... Nima negdje 80 litra. Sad ti vičeš, baba, ima li 80 kotli? A mora biti malo više. Jel ti bačva kao šuplja? Ma kako? A, onda će biti. Ima to teka posla. Čula, baba. Nemoj da mi rakiju pokrad jednu, ti zna da ja raro ližem. Bez briga ti budi. Ajme, su jo, pravi brk ili su ovo od vune? Pa vidite, prvo je. Vidi, majka, ma skoro bi izgulili mi to. Ma čiji su mi onda ovo, ničica ova? Ema, to su te od pokojne rože ove prenučad, ona ima toga čudo te dice. Ma Bog i blagoslovi, vidak su sva lipa. Pa jesu, neka, hvala Bog. Nego, gazdarica vidi da onaj benaj šao neku na kvrjagu kad moram tako reći. Ema vajke u selu, kaj kuja. Vajke u selu, nego, kako bi rekao, vi ste negdje treći ili četvrti po redu. Ja, tako smo se... Kad se krene, tako smo se dogovorili. Da. Ne bude kako ove šamote ili čao. Ne. Dogovor je dogovor. Tako je, dogovor je dogovor i onda rekao si... I radi se nema, dan i noć, ili kotal mora ići dalje. Tako je. Rekal si, četvrta sam po redu. E, da. Tako, četvrtak, i svake godine. Ono e, dobro. Kad... I e. tako neko stane. E, neka hvala Bogu. Valja ćemo, dogovorili smo se. E, da. Ja evo sam... ruke. Doći ja to bać malo i tako. Ja sam moram pripraviti. E, po tako. Pobaču spečenišnu, kokoš zaklad. A, neka. I tako. A, ne treba uvijek. Vi ste Neka. Kako Bog bi rekao. Dal narod pujl. Tako je. E. Pošteni ste vi, lako meni zato. More se i proći inako. Da. Ne more, ne. No malo slanine i kruva i dobro. Ajde uje, idem još da radim cilićeve. Čekaj, a idemo polako. E tako. Frane, ti žuri se kući, znaš, treba konak završiti. A reci mi, jel te to cura, curica? E, čača, radim ja na tome malo. Neka, hvala Bogu, neka, ajde. E. Bog vas blagoslovil. I ajte Bog, odešmo mi. Bog s vami! Bog, kako smo se dogovorili? Ajmo nećeće, idemo, sašlo to te baš, idemo mi dalje. Doćemo mi, do polnoći ćemo doći. Ajte Bog! Ajmo,
nečače, da vidimo što se to tako dešava. Dobar večer! Dobar večer, kojim dobrom? O, evo mi malo došli u banj. No, da nije vola tjernu negdje spremi, već sad je skoro mogao razbit, pa... Dobro, dobro, neka. Onaj. Onda ide li kako? Kako ne? Evo smo pri kraju. Pri kraju, dobro. Koliko već ono, dan i noć pečijete? A tako nekako. Onda dosta ste negdje spekli. Esmo, sve sam ja bilježila ugljeno. Ne sumljanja u vas. Vi ste pošteni i nema vajde da ja vas usumljam. Evo upravo ovaj kotal izlazi, sad ću mi smirit. Dobro. 7 litar, dost. Gazan vrče, sigurno se na cijega. Nadrla se mrci. Kako da? To ljubav, babo. Boga mu vraga da. Pa me nisi digla, babo. Pa evo došli mi. Koliko ima, babo? Mrveče, koliko ima, babo? 7 litar, dosta. Nosi. Ti su to još, dečki? Ovo je moj neće. Ha, pa zmijeni ja noga, moga. Pazi na cijeg, da te gori da ne bi. Babo. Evo, ako ćete zeru provati. Pa malo da vidim kako. Aj živjeli, Bog daj na godinu. Jesi čula? Pazi mi, nemoj mi ovo za kotlarinu, jeli. Bolje malo uvati. Ma je, lako ćemo za kotlarinu. Jel' dobra? Evo sad ja ovo nosim, ovo je gotovo, pa ćete vi lipo pristaviti drugi kotal, onda smo gotovi i nemamo više. Ajde. Ajde, nečak malo za kotlarinu smo. Dajte, rastavljajte to. Dajte ljudi, Bože jedini. Evo tri ure, gle. Evo, tri ure je ovdje. Ajde. Bože jedini. Lagano, nečače. A vidite, gledajte, ima svega u ovoj kući. Nije ova kuća bez svega. Pa dobro, vidi, neka hvala Bogu. Pravi gazda, prava hvala. Ha, eto, tako ovu godinu. O, moja babo, jel ovo nam je trebalo? Ajme, meni, Bože jedno. Oho, ajde, nosi van cijel to ovu. Ajme, ja ću malo prisjest. Aj, sjedi. Vidim ja, babo, da ja nema mesta ovdje. Vidim, divo je da imamo. Aj, amen. Ove ruća. Daj meni da provar malo žera. Vidio sam goril kotala. Nije dobro, vidim ja to oni dobro lipo badirat. Neću ja ću se ja ložit. Nek ljudi to sami, kako njima to odgovara. Neću ja badat u duđi posao. Neću ja se da malo ja mako. Ajde malo. Malo da noge tegne, znaš kako mi. Joj, meni majko moja. Mogla si ti ovo i bolje napraviti. Pa neka malo ću nekako. Ajde, neće se ti malo pripazit to. Ajde, malo prileći ovo. Ja ću sad ujače probim kotala. Ajde, pušti malo da ja sam čak gazno. Deda sam vidit. Podrimkan malo. Evo ja i gazno, joj. Ha, tako se pušti. Malo sam se naljao. A je pravi kom. Ujače morat ćemo se malo više puti da vrnut k dedu. Crven je kom. Pazi da se ne okuriš. Ja neću. Pazi. Bile su snime dobre. Onda gazda, je li dobro? Jesi dobro spekao? Svaka čast. Onda si dosta napekao. To jesam eto, 3 dana. Čače, nema nikoga. Ja i baba sami. 2 dana smo se pravdali, 1 dan radili. Bože, ne daj Bože više mene. Neka, polako. Bolje da je Bog za me mene i nju. Kome pečijem? Neka se najde. Ajme, moji ljudi, neka. Da će se to prodat? Na kome? Halo, leti će neki, čuješ pravi. Podilit ću žera dici, malo ome, malo popu, malo ome. Pojde to, i popije se to. Aj, baba, ki? Popijem pa onda prnju napravim od sebe. Evo još malo da dolji je ni gotovo. Pazi, nemoj vaj više zupčanikom, to te znaš. Dobro, do križa. Ne, do križa. Dobro, uvijek. Nemoj, more kapa, pori prčit, pa evo zlako. Ajde,
Ne znam kad i onaj dan po kapa izbila Bože. Aj, uri tako, mešte to i tako, to će volio. Da ga malo uvrijedim. Slabo je to, gdje je držala. Malo kod da i zagorio. Neće se, nemoj baš tako na kvaru. A dobro. Stari su. Vidi nami lako, vidit ćete kad uvete na naše godine. Moja dica. Sad ćemo mi biti gotovi još malo. Lako, lako. Pazi, pazi. Dobro. Karapi lipo, cijet. Aj, meni ne mogu ni spat više. Ajde, polako, pazi. Da ja vidim. Ajde, da ti barem primotko može za karap. Evo. Tamo skupo i ljudi. Vidiš ovdje. Malo ti loži. Sam ja za njega dva para volu. Ovdje ne treba, ovdje ne treba vaj. Ne može se to. Sad da loži. Hvala sam ne treba, loži. Ajte ljudi, ajte ljudi. Loži i pazi, ja ti jutro noću da... Dobro ljudi. Pa neka me još malo, još ću malo sjeti. Ajde, sedi malo ljudi. Da malo po divanima i tako. Babo! Ajde babo, donesi zera ljudima da... Ajde, sjedite nećače, sjedi... Aj ljudi moji... Evo me, čeje koji je vrat, stalno me se zdivlješ. Evo ja krompira malo, sjedite ljudi. Evo ti slanine, na, evo ti moji. Daj malo i bove tuli zera, sjedi tule, krompira malo. Pa ja ću zjeti krompira, znaš već sam imao dva, tri mjesta. Sjedite malo ljudi. Malo me žgaravica tu čeje. Sjedite malo i pogaču sam spekla. Oj, dobro. Sjedite malo ljudi, da malo na rišta. Bože, jedini. Neka. Ajde. Evo kotlaru, evo. Neka. Ima li tamo najčukančić kaj rakije malo da daš kotlaru ljudima? Ja, eto. Bože, jedini. Pa ja ću malo... Da triste svega pomalo i ja ću... Znaš ča, žgaravica me tu čeje. Pa pokil sam malo već, ili sam nisam gladan, znaš. Malo ću, beri. Babo, pazi da se ča ne zapali. Treba ugasiti ovo sve. Ah, ali lipo. Pod pekom sam pekla. Daj i mome, i njegovome nećaku krompire da. Neka ti si previše zgleda meni. Idi, tebe zaboravim. Ne mogu, ili sam na 3-4 mjesta, malo sam previše popil, pa mi krompir nekako. Možeš krompira, dede. Aj, još jednoga vizijel. Tule, malo ima krompirića, ima djed je vrgal. Aj, malo ga razladim, ruke. Ni moja baba. Ula viče, vrak, ti oči iskopa, kaže, šta mećeš to? Evo. Odličan. Samo ljudi vi to tako. Evo i tebi, dede. Ajde, hvala ljudi. Kako ne? Baš mi se zasladilo, Francuska, baš je slada, svako ti to. Ema kako ne, najsle je krompir iz ugljena. To mi uvijek pečemo tako. I malo ćeš još zaljat, evo, na. Ovo ti ljudima tamo rakije, babu. Evo, daj. Nisam se da pitra može. Mogu. Ne znam. Vidi njima da sam ja zadnji, jadna mi majka. Ma vama sam se malo prenaio, kad smo ono bili. Kod muša, kad ili, ja ne znam. I ja živijem, jadna mi majka moja. Aj, živili. Živio. Aj, meni mama moja. Ja, u svakoj kući pozera i tebi dosta. Ma je... Hoćeš li malo slanine za griz? Ma ne, nemoj, hvala ti, znaš šta, draga moja, puli sam na 3-4 mjesta, znaš, ma malo sam previše popil, a vaj pa mi krupir sad pašao. Dobro, aj, malo, vaj mi, evo, aj... babo, ti se ne sićaš nikom. Da, vaj, kako bi rekao, da ne uptaremo običaj. Da, običajno uptaremo. Živjela. I Bog tebe živio, da Bog da do godine opet ovako uživali. Uvijek je dobro, para li ga para? Je. Uvuću polovicu. Babo, ovako niki ni peka rakiju i piva lakše. Neka hvala Bogu i nagodom. Ljudi, sakire do kotle. Zadi mi babo nešto. Evo je. Provan. Dobro. Boga mi ovo. Vidite da ne bi rekli vi da ja lažem, ajme dobro je, a vidite sada. Da vidim. Vidi ga, gle. Bome ga bliš. Vidi ga, gle.
Konja ruši treći dan. Dobro je. Eto ljudi, tako da ja... To tako. Babo ja ovdje, ajde. Vidim ja da ja vam smetam. Moramo mi besta. Ajde malo prilezi pa počini tako. Ali ne daj da čujem kako on slaboću. Ećeš dobiš kjapi, ja ti kao. Samo ajde noste vrat. Ajde. Malo lezi pa dojdi za uru i pol, vi. Babo, navit će Francika uru. Hoće. Ako čuje. Uragu mi je ura. Čut, a nema. Ma kako? A kad peteji zapiva do drugi put. Kad peteji zapiva onda se zna kje su dobe. Sad moram paziti da ne bi ušlo preko. Da ne prije. Neće. Sam malo i puni slanine. Neko da malo mastim grlo. Lipa je ove godine slanina. Dobro sad je osolila. Kako ona je išla? Evo Francika. On dragi. Kod mene dan igra u drva, znaš, pa ponesa frtaljušu. Rakije, slanine i kruva. Sam igra u drva, došao da jedan doli, znaš, nema ni slanine, ni kruva, ni rakije. Došao lopo, pujlo. Kad on tamo viče, vrišći, znaš, ovaj viče, i riči. I omastio si, brk i okvasio grlo, lako ti je rikata. Da. Kad mu je pujer slanin, jadan čovjek ostao. Evo, šta liže? Moderani bi vraga napravili. A ja malo iznutra izmaksiram. Moj kotler, uderani bi vraga poderali i čovjeku napakostili. A, ima toga, ima u selu, kako ne? On jadan žije da glada naš i istuga se sa njih, da živi gori. Naravno, mama, nama dobro je da malo rakije, nema nigdje niš. Nigdje niš. Jadan čovjek, a čač? Mora se pomiri s tim. Pa kako vam to lipo i rekla, kaže, i riči, kaže, vam si obrke, oko si joj grlo, lako ti je rikati. Dobro je rekao, kako ne? O, dobro, sad ću malo... O, evo je. Evo, čurka. Kako ne, ide. Oho. Di si ti stari, ajde, čovjek ide kući, ide kotlar i nečak ide do kući, ajde, isporavi ljude! Kako sad i variš? A kad ti bili ljudi, onda si rekla, odi vraže starića! Odi, isporavi ljude, ajde. Vrani me, jadna majko. Ajde. Vome ću lipo isporaviti, a kućeš ti sada? Ja pazim ovde na rakiju. Pa di paziš ti? Na rakiju. Vome čujem divan kako, vome ćeš mi pasovati, ja ti kažem. Nem, tebi kotlar, i nja leć malo. A dobro, ajde. Neka pusti, ne leš, pa jesi ležao. Babo moja, nisi ja haberat. Znanja, kadar si spat 8 dan. Ale, to bako. Ajde, Francika draga. Ajde ljudi, Bog hvala, pašte na babu. Mimi kaj pus pod noge pa polako. Dobro, baba, ajde. Pa već je i vrime. Vrime, da. Ajde, baba, nemojte se mi mučit malo. Pošteno isprati ljudi, ajde tamo. Nemoj da kome kakali. Nemojte se mučit baš brzo, to prekinite pa jutra malo, pa još čaj imate. Dobro. Eto tako, Francika, i ode smo mi lipo. Ajde, Bog. Ajde, Bog, nemoj zaspat, pazi. Sad ću, moram čuvat, morate čas zapraviti. Oće, pa moraš ti čuvao. Ti veruje to, vidi je, gledaj. Vidi ja, malo ti lezi diše. Samo nek mi dojdeš ujutro kući, mama ćeš dobit ljuki, ja ti kažem. Dobro, ajde, Bog. Ajde tome, pašte na... Francika, Bog. Bog s vami, Bog Sveta Marija. E, tako, hvala ti puno. E, nisi je više pekla. Bogu hvala. To je. Gasi vatru, kad gasi vatru, ne gotovo. Gde spi, nek spi vrat po njemu. O, babu. Babu. Dečače, smo mi to obavili. Jesmo, sad idemo kući. Ajmo, ćemo mi pa trešiti to. Čekaj, stani polako. Odi. Malo sam naš. Odi. Ja ću te malo predušati. Oj, zora gori. Oj, zora gori. Oj, zora gori.
Gačani su gostoljubivi svijet. Vole oni da im tko dođe u kuću, da navrati i nije rijetko čuti. Svrni na rakiju. Pa ako vas pozovu, svratite. Poziv je od srca i široke gačanske duše. Time im činite čast, častite njihovu kuću i čeljad i održavate tradiciju staru, a tko zna koliko stoljeća. Nije na nama da se zaboravi. Ne trebamo biti zadnji u dugu lancu bogate narodne tradicije. Valja je čuvati i njom se ponositi. Zato svrnite na rakiju.